vide že jede in golf. I moj sako u njemu. A čača ga lopovski. Najvažnije je udaljiti otuđeno vozilo sa mjesta gdje ga je lopov sakrio. Sada ovo ljud, gdje je auto bilo ovdje? Ej, mladiću, dječko, jes vidio ko je otirao Golfa dvojku, bio sad ovdje? Nisam. O, majko, a šta se ovo dešava? Ovdje ćemo, sad kad tvoj pičaču ne jeđu, on će ovdje s kolima. Čekajte. Aha, evo ga, on zove, sigurno da kaže da je krenuo. Halo! Halo, komšo! E, komšo, gdje si? Nema golfa, nema auta. Šta nema, kako nema? Lijepo nema ga, neko ga je ukrao sa parkinga. Aj, komšo, nemoj se sa mnom zajebavati. Ma ne zajebavam te fino, ti kažem ja dok sam otišao da kupim brašno, neko je ukrao auto. Komšo? Komšo, nemoj sa mnom se zbijati šale. Znaš da mi je srce slabo ko litna na kineskom osigurču, šta? Pa nije ni meni do zajebancije. Ko da bi se ja sad šalio s tobom i držao vreću brašna na ramenu. Joj, Bože, zdravo. Pa šta je ovo da danas? Aj, ništa, aj zdravo, komšo. Šta je bilo? Šta će biti, pogađaj. Tvom čači ne neđe ukrali golfa. Tvoj golf? Jok, tvoj golfa. Pa Bože, šta je ovo? Čedo, znam ja šta je. Ili nas neko zajebava ili ovo skrivena kamera. E, nam ja ideju. Ajme mi do policije, obradovat će nam se ovaj baš kad nas vidi. Hoće si sigurno, ajmo. Dobar dan. Dobar dan. Opet nas dvojica. Ponovo mi ukrali go golfa, sad mi javio njegov čača komšija ne neđo. Sjedo! Jel, ste vas dvojica nešto mene malo danas da se jebavate, a? Da! Ne! Da, ne. Gospodine, pa što mi to radili? Tri puta u roku od sat vremena vam kradu i pronalaze auto. Gospodine, pa ja se sam čudim, što je to tako? Svako malo obavještavam patrola, te da je auto ukradeno, te da auto nije ukradeno, pomisit će kolege da nisam dobar s glavom. Još treba da dobijem otkaz, da čovječe šef, jel to treba? Jel treba? Da, da. Ne! Gospodine, i meni je ta situacija jako čudna, vjerujte mi. Znaš šta? Nećete mrnuti iz ove policijske stanice dok ne saznamo je li vam auto ukradeno ili vam auto nije ukradeno. Čekajte, smo mi to privedeni? Tumači to kako hoćeš, ali ti kažem, nećete izaći odavde dok ne završi ovaj cirkus. Te sad imam auto, te sad nemam auto, te sad imam auto, te sad nemam auto. Izvinite, je li imam ja pravo na jedan obrok u pritvoru? Šefa da mu objasnim detaljno cijeli slučaj. Vas dvojice nemoj da ste mrduli sa ti stolice. Znaš, ti znaš kako ja ruke zavrće. Znaš? Znam, sve jasno. Jasno. Halo. Prijatelju, ponovo imam dobru vijest za tebe. Joj, prika, a koja vijest može biti danas, a da je to dobra? Pronašao sam ti auto. I što je najvažnije, udaljio sam ga od mjesta gdje sam ga našao da ne bi ponovo imao incident sa lopovom. Ma, kako si ga pronašao? Gdje ste vas dvojica da dođem po vas? Gospodine policajac, prika ta trto pronašao go golfa. I šta sad? Hoćemo opet malo ima auto, malo nema auto, malo ima auto, malo nema. Šta? Nećemo. Evo, ja zaključujem slučaj. Evo,
Alo, Prika, tu si. Slušaj, Prika, vozi Gogolfa direkt mojoj kući i parkiraj u dvorište. E, da, a ja i Mile ćemo doći kući autobusom. Pa što će ići autobusom kad mogu ja doći po vas? Zato što ja svi Mile obožavamo autobuse. Dva dana ako se ne provozamo autotransportom, mi 15 spavat ne možemo. Nemoj da bi me više slučajno zvao u vezi golfa. Nek ga kradu, nek ga jebu, nek rade šta hoće, ali me ne zovi, aj zdravo. Šta? Ništa, slučaj okončan. Jel bi mogli nas dvojica sad ići kući? Samo da vas pitam nešto, jel mogu ja vidjeti vašu palicu?